Zeski rady, za nam się prawie, za Nemanja, kako tebi teku ovi dani u Vrnjačkoj Banji? Pa dobro, imamo dosta obaveza treninga, tako da dani brzo prolaze. Za sad je sve okej. S kim si cimer? Sa Novicom. Kako to izgleda? Pa super, nije prvi put i kad sam igrao u Megi bili smo cimeri, tako da imam iskustva i znam šta me očekuje. Kako ti se čini nova ekipa? I kako na tebe utiče sva ova neizvesnost oko čekanja kad će i da li će još da se igra? Pa što se tiče ekipe, ono dosta momaka znam od ranije, tako da mi je to olakšavajuća okolnost i igrao sam sa dosta njih i mislim da mi je to plus, da se brzo uklopim i da brže uđem u sistem. Što se tiče lige, sigurno da nikom ne prija da se ne zna kakva je situacija, generalno svuda je tako, nadam se da će se naći neko rešenje i da što prekrenemo sa takmičenjem, smo se svi uželjeli utakmice. Imali straha, razmišljate li o tome, evo čitamo prvo Split, pa Zadar, pa Cibona, ona igrala je sa Igokijom, izgleda da se i u Laktašima pojavila korona. Kako igrati, razmišljate li kad ste u duelu o tome ili se zaboravi? Pa za sad ja nisam razmišljao, međutim kako dolazi informacija sigurno da razmišljamo o tome. Međutim, imamo poverenje u stručni štab da će da se nađe rešenje i da se donese prava odluka, da se, da kažemo, smanji rizik na najmanje što se tiče toga. Tako da nikom nije prijatno, ali sa druge strane moraju da se odigraju neke prijateljske utakmice da se uđe u formu. Tako da je jako nezahvalno donositi neke zaključke šta je najbolje. Tako da ja lično pokušavam da ne razmišljam o tome, već da odrađujemo treninge i zadatke koje dobijamo. Partizan i nova sezona, Jadranska liga, Eurocup, tu je bar poznata grupa, iako ne znamo po kom će se principu igrati. Pa jeste, sigurno u oba takmičenja najveće ambicije, sigurno da, kao što smo rekli, ne znamo se kakav će sistem biti, na koji način će se igrati, pogotovo Eurocup. Tako da za te stvari moja nekako razmišljanje je da se ostavi za kasnije da se razmišlja, da se odrade pripreme i da se ostane, što se kaže, zdravo. Hvala i srećan rad. Hvala.
Pored stonoteniskih stolova, Miloš Đukić, selektor našeg državnog tima i prvi trener Akademije Kocić, evo bio je domaćin košarkašima Partizana. Kako ti se čine ovi momci, ili ima talenta ili ipak da se drže koša? Moram da priznam da su me malo iznenadili pojedinci. Ajde, kaži konkretno. Da imaju smisla baš za igranje. Ovi vaši stranci su odlični. Evo na prvom stolu, mislim da je najbolji po meni. Gola. Po meni, mislim da i Dangubić mi djeluje da dobro igra. A, tako. On je do drugim. Ima, zaista, ono, vidi se da su imali susreta sa stolnim tenisom. Ali evo da kažem, nama je stvarno čast i veliko zadovoljstvo da naši košarkaši dođu ovde, da se malo druže sa decom, da odigraju malo stolni tenis. Jer ipak, košarkaški klub Partizan je institucija u našoj zemlji, pogotovo za nas malo starije koji znamo kako je to i ranije izgledalo. Tako da, presrećni smo i super, jedno lepo druženje, malo zabave, svima vrlo korisno. Ti si čovek koji je odveo našu reprezentaciju na olimpijske igre, nažalost vidjet ćemo, još ne znamo i kada, ali evo, ovde su klinci imali među ovim momcima nekih momaka koji će možda ići na sledeće olimpijske igre. Pa mi se nadamo i verujemo da ima. Kratko da kažem, naši su ovi klinci 2006. godište. Ta generacija, inače su prvaci Srbije i ekipno i pojedinačno i u dublu. 2007. godište imamo najboljeg igrača u Srbiji. Za sada ide to nekim putem koji smo mi zacrtali, ali naravno nije lako doći do vrhunskih rezultata. Mi ćemo dati sve od sebe, naravno i oni očekujemo da ćemo imati. Potrebni su nam naslednici Karakaševića. Jednog smo dobili, trenutno mladog igrača Levajca, koji je mnogo učinio da odemo na te, da se kvalifikujemo, nadamo se da ćemo otići na te olimpijske igre. A ovo je jedna generacija u kojoj zaista i Stolnoteniski savez Srbije namerava da uloži i očekujemo da ćemo, eto, ponovo da se vratimo na neke stare slave. Hvala, srećno. Hvala vama. Pratite nas na BC Partizan kanalu na YouTube.